Dobar dan. Ja sam Ana Manojlović. Počinje Beogradska hronika. Ceo dan Beograd nadleću vojni borbeni avioni. Naviknite se na buku, nadletaće nas do nedelje kada je prikaz sposobnosti zastava 2024 na vojnom aerodromu u Batajnici. A kada su spustili pogled s neba na zemlju, Beograđani su u špicu mogli da vide zakrčene ulice u centru grada. U jednom trenutku, zbog posete izraelskog predsjednika, gužve su se prelile i u druge delove grada. Ekipa Beogradske hronike je trenutno na autokomandi. Zdravo Miljo, kakva je situacija trenutno? Zdravo, Ana. Ovde na autokomandi je dosta prohodnije. Ima gužve, ali je dosta prohodnije u odnosu na to kako je bilo kada smo stigli. Kada smo došli, saobraćaj je otežano funkcionisao iz pravca grada. Tu je bila i saobraćajna policija koja je pokušavala koliko toliko da reguliše gužvu, a sada se gužva pravi u bulevaru Oslobođenja, negde od stadiona Rajko Mitić pa sve do kružnog toka. I mi kad smo dolazili smo upali u gužvu jer je saobraćaj u pojedinim ulicama bio obustavljen. Kako su nam rekli iz GSP-a, saobraćaj je bio obustavljen na nekih 20 minuta u Kneza Miloša, Nemanjinoj i Kralja Milana zbog prolaska izraelske delegacije, odnosno posete izraelskog predsednika. Takođe, sve autobuske, tramvajske i trolejbuske linije koje idu tim ulicama su stajale u mestu. Nakon toga su sva vozila puštena u saobraćaj, ali kako kažu iz GSP-a, potrebno je neko vreme kako bi se sve vratilo u normalu. Tako da ako krećete iz kuće, računajte da u pojedinim delovima grada i dalje ima gužve. Kako su nam rekli iz saobraćajne policije, gužva je trenutno i na Gazeli u smeru ka gradu. Takođe su nam rekli da su danas imali 52 prijavljene nezgode. U jednoj je i lakše povređena jedna osoba. Znamo i da slaba kiša može da poremeti, odnosno da napravi gužvu u saobraćaju, ali se nadamo da neće biti kiše, tako barem piše na vremenskoj prognozi, da je trenutno 22 stepena i da kiše neće biti. Toliko od nas. Ana. Hvala ti, Miljo. Ne menjajte kanal i evo šta ćete još danas u Beogradskoj hronici saznati. Na novoj uplatnici Infostana novi naziv, odlaganje i tretiranje otpada. Koliko je zbog toga cena viša i zašto? Po izlasku iz tramvaja putnici biraju najkraći put. Često je taj put i najopasniji. Nije samo neopreznost problem. Zbog čega je film o 78 dana bombardovanja snimljen kao video dnevnik jedne porodice? Koliko su se gledaoci prepoznali u ovoj priči? Na avgustovskoj uplatnici Infostana poskupilo je odnošenje otpada i kućnog i kabastog. Nova cena obračunata je za 15 dana. Skuplje je i pravnim i fizičkim licima. U konzorcijumu Beočista energija kažu da je to nova usluga i da ni nova cena nije komercijalna. Sagoreva komunalni otpad u Vinči bez dima iz dimnjaka. Zbog toga je i sagrađeno moderno postrojenje. Završni tretman otpada, međutim, predstavlja novu uslugu pa i novu stavku na uplatnici avgustovskoj. Dve godine je kompanija Beočista energija naplaćivala samo odlaganje otpada 99 para po kvadratnom metru, a od prošlog meseca 5,97 dinara, što bode oči na uplatnici. Moram se priznati da visoka investicija koja je ovde morala da bude obezbeđeno da bi se sve ovo izgradilo, na neki način mora i da se otplati, a i građani moraju da budu svesni da i poboljšanje ekologije košta. Šta je i koliko poskupilo na uplatnici, proveravamo u Kaluđerici. Možda je dobro mesto zbog golemih kuća sa mnogo kvadrata, a možda i nije jer nemaju daljinsko grejanje, pa im i uplatnica nije mnogo teška. Sa 850 na 1500, to je preterano. A šta je otišlo? Infostan, đubre, smeće. Sve u redu. Ne zanima to mene. Ja živim u kući moje. Pa dobro, ali dobijate nešto. Pa šta da dobijem? Pa normalno da plaćamo. Više od pet puta spaljivanje otpada skuplje i za preduzeća. I našoj redakciji, a i konzorcijumu žalili su se mnogi privrednici. U kompaniji kažu da nisu prava adresa. Metodologiju obračuna utvrđuje grad i
svi koji imaju problem treba da se obrate odgovornima u gradu i u javnom komunalnom preduzeću Gradska čistoća. Koliko sam shvatio, vi niste formirali cenu. Formirao je grad ili u dogovoru sa vama? Mi jesmo cenu formirali, ali mi nismo prebrojavali kvadrate kod pravnih lica. Od savremenog tretmana grad dobija čisti vazduh, što priznaju u Kaluđerici, ali i struju za 30.000 žitelja i zimi toplotnu energiju kao zamenu za gas. Na naše pitanje da li konzorcijumu plaćamo i sirovinu i prevoz i završnu energiju, dobili smo odgovor. Vrlo prihvatljiva. Zamislite da je 100% komercijalna cena usluge, da nema prodaje struje i da nema prodaje toplotne energije. Onda bi cena više koštala. Da, ove naše cene su daleko niže nego u Evropskoj uniji. Na poslednjoj uplatnici Infostana skuplje je i sakupljanje i odnošenje otpada, kao i tretman kabastog. Zaračunava se od 15. augusta. Poskupilo je održavanje liftova. Suma sumarum, nekoliko stotina dinara više po uplatnici, a zatraženo je i poskupljenje daljinskog grejanja. U gradskom prevozu kartu možete da platite SMS-om ili karticom ako uđete na prva vrata. Pojedinačna karta i dalje košta 50 dinara u prvoj i drugoj zoni. Kontrolori su komunalni milicionari. U gostima nam je načelnik tog sektora Darko Dujović. Hvala vam što ste došli u Beogradsku hroniku. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Kako je izgledala do sada kontrola u gradskom prevozu i koliko ljudi je procentualno plaćalo karte? Pa pre svega moram da kažem da je komunalna policija od osnivanja, kasnije uvođenje donošenjem novog zakona o komunalnoj miliciji, komunalna milicija, imala poslove kontrole i ostvarivanje nadzora javnom prevozu na teritoriji jedinice lokalne samouprave za koje je osnovana, tako da to nije nov posao za nas. Mi smo i u prethodnom periodu vršili, obavljali ove poslove, sad promenom novog tarifnog sistema, uvođenjem nekih olakšica i svakako smanjenjem karte. Taj posao je unekoliko olakšan, a samim tim i što su ljudi negde i navikli da smo mi tu prisutni, da mi vršimo kontrolu. Pored nas, po odluci o javnom linijskom prevozu putnika, kontrolu vrše i kontrolori i druga ovlašćena lica, s tom razlikom što samo komunalni milicionar može da izda sankciju za putnika koji je zatečen u vozilu bez važeće vozne isprave. Znači, samo komunalni milicionar može izdati prekršajni nalog za neregularnog putnika, dok kontrolori samo u ovom trenutku mogu da izvrše ispravnost putnika u samom vozilu. U tom smislu smo i podelili negde poslove da bi bili što efikasniji. Kontrolori vrše, znači, pregled karata na licu mesta, odnosno vozilima javnog prevoza, kada se zatekne neki neregularan putnik, postupanje preuzima komunalni milicionar i dalje primenjuje svoje zakonom data ovlašćenja, odnosno izdaje prekršajni nalog na licu mesta. Koliko je bilo onih koji ne plaćaju kartu, otprilike? Pa taj broj se sve više i više smanjuje. Naravno da negde malo više od godinu dana ima od uvođenja novog tarifnog sistema i u samom početku nismo odmah krenuli sa represijom, odnosno sa kažnjavanjem. Već smo radili jedno mesec, možda i malo jače dana na upozoravajući i objašnjavajući ljudima kako funkcioniše novi sistem. Znači, dali smo priliku našim sugrađanima da se naviknu na nov način plaćanja usluge. U početku je bilo mnogo više ljudi koji nisu plaćali kartu sa izgovorom da se još uvijek ne snalaze, da ne znaju na koji broj treba da pošalju, koju poruku i tako dalje. Međutim, taj broj se vremenom smanjivao i sada imamo situaciju da negde između 2 i 2,5% kontrolisanih, kažem, putnika zateknemo bez važeće vozne isprave. Kako su reagovali putnici kada ih otkrijete bez karte? Pa ima svega, znate. Znači, najčešće to ne radi telefon, operater nije prošla poruka, nemaju dovoljno kredita. Neki pokušavaju i da se svađaju, međutim, sve manje, kažem, sve manje takvog otvora. To sve nije opravdanje. Ugašen telefon, nemam kredita, to ne može da prođe kao opravdanje. Već je prošlo dovoljno vremena, mislim, i previše vremena da možemo da kažemo da nismo upućeni kako sistem funkcioniše, tako da se svakako treba pripremiti, kao i u ostalom za bilo koju drugu uslugu kada hoćete da iskoristite. Pripremite se i platite. I taman se mi naviknemo da kada vidimo ljudi u uniformama da ulazi kontrola u vozilo i eto izmena. Više nemamo kontrole nego imamo i u civilu milicionare. Zbog čega? Pa upravo je ta neka, da kažemo, mogućnost putnika da kada tek
ugledaju komunalnog milicionara u uniformi, kontrolora u uniformi na stanicu, ta mogućnost da se plati karta SMS-om, počeo je određen broj ljudi da to koristi da bi zaustavili širenje tog trenda. Mi smo iskoristili zakonom datu mogućnost, znači zakonom o komunalnoj miliciji je predviđeno da komunalni milicionar može da obavlja poslove, primenjuje ovlašćenje i u civilnoj odeći po pisanom nalogu načelnika. Naravno, u sebe mora da ima službenu legitimaciju sa kojom se predstavlja, tako da smo početkom ove nove školske godine rešili da promenimo ovaj način rada i da pokušamo da sprečimo da se ta pojava prošire. Mislite, vidim čoveka u uniformi i pošaljem SMS i plaćam sa kartom? Pa dešavalo se, kažem, nije to sad bila masovna pojava, ali počelo je sve češće da se dešava, pa smo odlučili da na taj način pokušamo da zaustavimo širenje ove pojave. Da. Da vidimo šta je danas zabeležila ekipa Beogradske hronike u prevozu, pa ćemo nastaviti razgovor. Koje karte kupujete? A90 minuta. Jel to radite čim uđete u prevoz ili kad vidite kontrolora? Kako kada? Meni firma uplaćuje mesečno. Ima li kontrolora kad ste ih poslednji put videli? Mesečno je jedan put. Videli smo, kažu putnici, kako kad. Kako reaguju putnici sada kada ste u civilu? Pa malo su iznenađeni, očekuju nas u uniformi jer smo navikli da uglavnom svoje poslove obavljamo u uniformi, ali opet kažem, kad se komunalni milicionar predstavi službenom legitimacijom, tu prestaje svaka, da kažem, rasprava i postupaju u skladu sa onim zatečenim. Mnogi su sumnjali da je reč o pravim komunalnim milicionarima. Rekli su nam kako mi da znamo da su to zaista oni, da neko nije nabavio aparate pa hoće da nam uzme novac i slično. Kako da prepoznaju i tačno kakva je procedura? Pa procedura je takva da kada se zatekne putnik bez karte, komunalni milicionar izdaje prekršajni nalog na licu mesta. Prekršajni nalog na licu mesta znači da se po uzimanju podataka od lica koje je zatečeno na licu mesta oštampa, imamo opremljeni smo uređajima kako bi skratili vreme pisanja prekršajnog naloga. Kada se oštampa primjerak prekršajnog naloga koji se uručuje licu, na licu mesta se ne traži nikakav novac. Znači, taj prekršajni nalog, kao i u bilo kojoj drugoj situaciji u skladu sa zakonom o prekršajima, je moguće platiti u roku od 8 dana, sa mogućnošću plaćanja polovine kazne, a moguće naravno i nakon toga, ali onda je lice dužno platiti celu kaznu. Moraju da pokažu legitimaciju. Moraju da pokažu legitimaciju, tako da niko, ako vam neko traži novac, molim da to prijavite ili policiji ili nama. Znači, ne može da se desi situacija da se na licu mesta traži bilo kakav novac. Znači, mi ne naplaćujemo na licu mesta karte, odnosno kazne, nego se, kažem, izdaje prekršajni nalog koji se dalje plaća putem pošte, banke ili na drugi način. Daleko od toga da su ovo jedina vaša ovlašćenja, jel znaju sugrađani za šta ste sve ovlašćeni? Zovu li vas nekada za nešto što nije pod vašim nadležnostima? Pa znaju. Mi smo već 14 godina prisutni u gradu Beogradu, svih 365 dana u godini, 24 sata. Znači, koliko je grad živ je sve vreme, tako je i naša služba prisutna na ulicama. I širok je zaista dijapazon poslova koje obavlja komunalna milicija, što u skladu sa zakonom o komunalnoj miliciji, ali takođe je predviđeno da i nekim drugim zakonom mogu da nam se povere neki određeni poslovi. Pa evo, recimo, zakonom o bezbednosti saobraćaja nam je povereno da možemo da uklanjamo vozila sa javne površine, zakonom zaštite buke, možemo da vršimo merenje buke u životnoj sredini poreklom iz ugostiteljskih objekata, zakonom o prevozu putnika u drumskom saobraćaju možemo da oduzmemo od neregularnog taksiste vozilo na licu mesta. Znači, možete. Za šta vas zovu, a onda kažete to nije u našoj. Pa ima i takvih situacija. Znači, komunalna milicija je jedan od organa i jedna od službi koja pokušava da obezbedi nesmetano funkcionisanje života u gradu. I mi smo u simbiozi sa inspekcijom možda onako najoperativniji najefikasniji. Ne možemo da donesemo neko rešenje, ne možemo, evo, konkretnoj situaciji dosta ljudi nas zovu, recimo, za curenje, ne znam, pukne cev u stambenoj zgradi pa mu probije voda, plafon, tako je. Prvo se obraćaju nama misleći da smo mi tu, jer mi jesmo nadležni za kućni red u stambenim zgradama u smislu zaštite od buke, u smislu čuvanja, prljanja, korišćenja zajedničkih prostorija i tako dalje, ali to, recimo, nije naša nadležnost, a sugrađani nam se obraćaju. Ima i drugih situacija, ne znam, evo sad će zimska sezona, verovatno će biti ljudi koji još uvek koriste ugalj kao sredstvo za grejanje, pa će ti dimnjaci iz privatnih kuća smetati nekim ljudima u okolnim zgradama, dobijamo i prijave i za to, ali opet kažem, to nije naša nadležnost i ne možemo u tim situacijama. Kome da se žalimo za te dimnjake?
Pa ekološka inspekcija bi bila neka adresa kome bi mogli da se građani obrate. I mi ih usmeravamo, ali vrlo često i primimo prijevu koja nije iz naše nadležnosti, pa obavestimo nadležni organ, tako da i tu pokušavamo da izađemo u susret našim sugrađanima. Uspevate li da se izborite sa nelegalnom prodajom na ulici? Nedavno je sređen prostor ispred Vidikovačke pijace, sklonjena je deponija. Šta će biti sa nelegalnim prodavcima? Ispred te, ali ispred drugih pijaca. Da, to jeste boljka grada Beograda i trudimo se, borimo se. Međutim, opet kažem, to je delimično naš posao, delimično je tržišne inspekcije. Ono što komunalni milicionar može na licu mesta jeste da izrekne kaznu i da izda naređenje koje, ukoliko se ne posluša, iziskuje još jednu kaznu, ali nemamo mogućnost da oduzmemo na taj način predmet prekšaja, u ovom slučaju neki predmet koji je namenjen prodaji, a to je zapravo pokazalo se vremenom jedino efikasno rešenje, pa se tako, mislim, mogu reći, dovijamo, odnosno sarađujemo i tražimo još druge organe kako bi zajednički pravili akcije i rešavali deo po deo grada. Tako da mislim da ćemo i Vidikovačku pijacu u nekom narednom periodu uspeti da sredimo, kao što smo svojevremeno, ne znam, prostor oko Buvljaka, Knez Mihajlovu ulicu, koliko toliko još uvek ima onih uličnih prodavaca, ali značajno manje nego što je to bilo, ne znam, prolaz na Zelenom vencu, Cvetkova pijaca, blok 44. Ima li vas dovoljno? Pa za posao, za ovoliki grad nema. Kad kažem da komunalnih milicionara ima 660, to deluje onako kao jedna ozbiljna brojka. I jeste ozbiljna brojka u svakom smislu, ali opet s druge strane, ako uzmete obzir da smo mi 24 sata aktivni, da pokrivamo 17 gradskih opština, da nam se manje više nekako stalno proširuju poslovi i da se da pomažemo i drugim službama u radu, još uvek nas nema dovoljno da možemo na adekvatan način da izađemo i da pomognemo našim sugrađanima da lakše funkcionišu u gradu. To se naročito oseti u noćnim časovima kada je period kada ljudi prijavljuju buku, najčešće buku u toku noći, što iz ugostiteljskih objekata, što u stambenim zgradama. Taj period je negde, ne znam, između 22 i 01 časova i tu su sve patrole koje su angažovane uvek po prijavama. I sad, sve idu na utišavanje dođe, muzike. Pa, da, ali čim dođe sljedeća prijava, dok se ne završi prethodna, ne možete nikog da pošaljete, a onda se taj neki sugrađanin koji je prijavio onako malo ljuti, buni, a što niste, što kastite, ja sam to prijavio pre sat vremena, niko se ne dešava, sad su već ugasili, zatvorili i tako dalje. Tako da imamo tu negde, ali zaista se trudimo da onako pravimo prioritete i da budemo što efikasniji. Komunalna policija, komunalna milicija, beli, mnogo naziva, ali ista svrha i isti zadatak. Hvala vam što ste se odazvali pozivu, bit će još prilika da razgovaram. Hvala vama. Iako se od tramvajskog stajališta koje je obišla ekipa Beogradske hronike do pešačkog prelaza stiže za samo pola minuta, mnogi pešaci ipak pretrčavaju ulicu. Ni postavljene ograde nisu uvek prepreka za pretrčavanje. Ima li boljeg rešenja? Uobičajena slika u bulevaru Kralja Aleksandra. Pre nekoliko dana ovde je nastradao pešak dok je nepropisno prelazio ulicu. Čelične ograde postavljene su samo na stajalištima gradskog prevoza duž bulevara, ali uverili smo se da ni one mnogima ne znače ništa. Isto i u ulici Vojvode Stepe. Po izlasku iz tramvaja ili autobusa, građani biraju najkraći put. Pešački prelazi su udaljeni svega nekoliko metara od mesta gde se zaustavi gradski prevoz. Jeste nam i lakše i brže da na ovom ovde mestu pređemo ulicu, ali pitanje je da li je bezbednije. Isključivo na pešačkom prelazu, baš kad moram, baš kad eto ide 33 ili tramvaj, onda baš evo ovde baš tu pretrčim ako baš žurim. Da bi svi pretrčavali, mnogo nas. Ali i ono malo što pretrčava, dosta njih plati. Uglavnom se trudim da idem na pešački. Prelazila nekad iza ograde? Pa, ali redko, stvarno se trudim da poštujem i da idem preko pešačkom. U ovom delu grada nalazi se nekoliko osnovnih i srednjih škola, 4 fakulteta, svi bi što pre preko ulice. Vozačima nije lako da uoče pešake van prelaz. Kada se projektuju saobraćajnice sa tramvajskim šinama u sredini, kao ovde, u ulici Vojvode Stepe, čelične ograde na stanicama često su iznuđeno rešenje. Najčešće u takvim slučajima nije bilo prostora ili nije prihvaćeno da se proširuje gabarit puta, pa su onda napravljena vrlo uske platforme na kojima borave pešaci, korisnici
ovog javnog prevoza. I onda su morala biti fizička ograničenja u smislu ograda da se spreči da takvi putnici koji čekaju tramvaj da pređu na neposredno ispred vozila itd. Ovakva stajališta projektuju se po određenim standardima, ali trebalo bi pratiti i ponašanje putnika. Projektant bi mogao, ako praksa na terenu to pokaže, da postavi dodatnu ogradu ili ukloni postojeću. Dešava se da idealno rešenje u teoriji, u praksi ne može da se sprovede u delo. Nekada nema ni dovoljno novca. Kod svih tih stajališta pravo rešenje bi bilo proširiti gabarite puta, ivice kolovoza učiniti udaljenijim, tako da stvorite prostor za dovoljno široku platformu za putnike, tako da manje ometate ostale vozače. Ni užurbani hod, ni trčanje dok se ovako prelazi ulica ne znači da će pešak biti brži od automobila ili tramvaja. Merili smo, samo 30 sekundi je potrebno od ove stanice do pešačkog prelaza, pa nisu uvek kriva tehnička rešenja. Redovi za kupovinu knjiga u Kosovskoj ulici bili su skoro pa tradicija, sve dok nije počela nabavka knjiga preko škole. Sada roditelji u Beogradu dobijaju novac od grada za knjige i školski pribor, a ispred knjižara uglavnom se čeka za još po neku knjigu. Uz današnju priču iz Kosovske ulice i jedna tema za razmišljanje. Koliko su deci digitalnog doba uopšte neophodni štampani udžbenici i da li nastavnici zadati program mogu da prate i bez tradicionalnih udžbenika? U Kosovskoj ulici roditelji se sa spiskovima u rukama raspituju za knjige od prodavca do prodavca. Ako nema polovnih, onda pravu u knjižaru. Već po tradiciji svi se nadaju da iz Kosovske neće otići neobavljenog posla. Samo trenutak da pogledam. Zavod. Ovo je najtraženija geografija, kaže, rasprodata. Biologiju, gerundiju za treći razred gimnazije. Koliko je dugo tražite? Može li se naći? Pa nema pojma, kažem i da ima tamo, da tamo moram da idem u prodavnicu. Jel kupujete polovne ili idete u knjižaru? Gde je veća šansa da nađete? Nemam pojma. Neke čak prodaju skuplje ovi prodavci nego nove u knjižarama. Treba biti vešt i dobro se raspitati, jer nije prvi put da čujemo da su polovne knjige skuplje od novih. Nije im bilo lako prošle godine, kažu prodavci polovnih knjiga, jer su đaci udžbenike dobili besplatno u školama, pa posla nije bilo. Sve zavisi kako ko je. Nisu za osnovnu školu nisu skupe, za srednju školu nisu skupe, za gimnaziju nisu skupe. E sad ima nekih stručnih škola koje knjižare već ne štampaju po 15-20 godina i te knjige su maltene kao antikviteti. Hoćete li uspeti sve ove knjige ovde na policama što vidim da prodate? Nema šanse. Što? Pa nema šanse, eto. Dosta ima i razmene po školama i roditelji između sebe, pogotovo od kako je objavljeno da će biti pomoć od grada po 20.000. Nisu bili sigurni ni izdavači kako će se ove godine knjige nabavljati. Po svemu sudeći, odštampano je premalo. Treći put dolazim po matematiku za četvrti razred i to je to. Još nam to fali od knjiga. Za dvoje dece koliko košta knjiga? Mislim da smo negde oko 30.000 dali. Tražio sam u jednoj drugoj, na jednom drugom mestu, međutim tamo nije bilo svih knjiga i onda smo došli ovdje da kupimo sve, što se kaže, u kompletu. Nisu svi izdavači imali istu procenu. Najviše se traže udžbenici za mlađi razred, odnosno za razrednu nastavu od prvog do četvrtog, kako bi olakšali roditeljima kupovinu i smanjili čekanje ispred knjižara i redove. Omogućili smo i online prodaju udžbenika preko našeg web sajta e-knjižara. Više desetina izdavača je na tržištu i više nego dovoljno kako bi se knjige kupile u prvoj nedelji septembra. Izgleda da su najbolje prošli oni roditelji koji su knjige naručili i dobili preko škole, platili na rate i dobili ono što im je potrebno. Septembar je nekako đački mesec, pa da ostanemo još malo u školi. Skoro svaki treći tinejdžer u Srbiji je gojazan, prema podacima iz 2022. Među mlađima skoro 20% ima višak kilograma. Đačke kuhinje su više izuzetak nego pravilo. Obroci se naručuju uglavnom preko cateringa i to za decu koja ostaju u dnevnom boravku. S druge strane, objekti brze hrane su odmah pored škola. Osnovna škola Drinka Pavlović postoji 6 decenija. Isto toliko imaju i kuhinju. Tu se pripremaju obroci za decu svih razreda, dnevno oko 430 obroka.
Na ručak dolazi između 60 i 90 učenika starijih razreda, a šef kuhinje Ivan Todorović kaže da to zavisi od jelovnika. Neko voli supe, čorbe, musaku, voće, povrće, neko samo testeninu. Gledamo da imamo 3 do 4 dana kuvano jelo, jedan dan da bude pečeno, ne u dubokom ulju prženo, nego pečeno, naglašavam. Generalno, deca jedu ili ne jedu. To pokazuje samo to koliko u stvari nemaju vremena da se bilo šta sprema kući. Neke stvari su im dosta strane, tipa musaka od tikvica, đuveč, pasulj sa rebrima isto generalno slabije jedu, jer im je nepoznato. Najviše volim da jedem u školi za užinu čokoladne krofne, a za ručak onu musaku sa pavlakom. Hrana je mnogo lepa u školi i mnogo je ukusna. Volim da ručam u osnovnoj školi zato što tu jedan kuvano umjesto da odem do pekara i kupim nešto na brzak. Nikad nije bilo nešto da se ponavlja dan za danom i to i stvarno je super uvek hrana. Na Novom Beogradu ima 20 osnovnih škola i samo jedna ima kuhinju u kojoj se priprema hrana. Osnovna škola Borislav Pekić svoju kuhinju daje u zakup firmi koja za đake prvog i drugog razreda celodnevne nastave priprema 3 obroka dnevno. Tako da deca sve što žele da pojedu mogu da kupe u školi. Znači u školi se nalazi prodavnica, u školi se nalazi pekara, znači nema potrebe da se napušta školsko dvorište, tu su znači sve vreme pod našim nadzorom. U osnovnoj školi Knjeginja Milica obezbeđen obrok takođe imaju učenici prvog i drugog razreda. U ovoj školi, kažu, nema preteranog interesovanja starijih razreda. Da bi škola mogla da ponudi svim đacima užinu i ručak, mora da poštuje određene standarde. Ishrana se dvojako podrazumeva u školama. Jedan način je spremanje u samim školama, znači kuhinja, a drugi način je dopremanje hrane, dostavljanje hrane, takozvani catering. Isto važi za užinu, isto važi za doručak, isto važi i za ručak. To su obroci koje morate da imate u školi ukoliko imate jedan od dva oblika nastave, kao što je produženi boravak ili celodnevna nastava. Od 198 škola u Beogradu, 123 koriste usluge cateringa, a 8 ima sopstvenu kuhinju. U oko 30% škola nema organizovane ishrane. Predsednik aktiva direktora kaže da ishrana dece zavisi isključivo od želje roditelja, a škola se u skladu sa tim ponaša. Da vam prvo pokažem trejler za film o danima koje smo proveli pod NATO bombama, pa da vam predstavim moju današnju gošću. E, mama, ti misliš da će nas sad stvarno da bombarduje? Ma kakvi, bre? Hoćeš da mi kažeš ko se zoveš? Da ga neće! Ono što je bilo, to reći. Izvršili raketne napade na teritoriju Kosova i Metohije. Da, šta to znači da? Turci... Mora da se ide. Ma kad te pozovu, moraš da ideš. To je tako pravilo. Ih! Ha! Ha? Skloni se od prozora. Bolje si ti mene što lepo, pa da svi zajedno gledamo kad se je vrati. Neprijatne uspomene. 78 dana je naziv filma. Rediteljka Emilija Gašić je moja gošća danas. Dobar dan i dobrodošli u Beogradsku hroniku. Dobar dan. Film je kolaž kućnih snimaka. Tri sestre kod Kraljeva se snimaju međusobno. Ali pre nego što pređemo na film, da mi kažete koliko godina ste imali za vreme bombardovanja? Nepunih 8 godina, otprilike. I šta vam je prva asocijacija kada se setite bombardovanja? Prva asocijacija sestra iz Kruševca i ja koje se krijemo ispod stola kad čujemo avion. Pročitala sam da ste vi ovaj film došli na ideju da snimite tako što ste pronašli snimke koje je vaša porodica pravila za vreme bombardovanja. Šta ste vi to pronašli? Pa mi smo imali tu kameru HE8, se zove ta tehnologija, koja je bila, da kažem, popularna 90-ih i ja sam se često vraćala tim snimcima, ali nikada nisam naletela baš na te snimke za vreme bombardovanja. Imali smo 10 kaseta i nikada ih nisam sve pregledala. I baš za vreme pandemije, korone, ja sam slučajno našla još neku kasetu koju prosto to nisam videla i sve sam to nekako izbrisala iz pamćenja, a dešavalo se baš za vreme bombardovanja i ja sam na tim snimcima i cela moja porodica, ali nekako je bila, da kažem, neka zlokobna atmosfera
i čuli su se i avioni i meni je bilo zanimljivo da ja nisam znala da postoje ti snimci i da sam ja na njima i da se ja toga uopšte ne sećam. I tako je nekako, da kažem, krenula ideja za film u stvari. Što nam i govori koliko smo zapravo potisnuli sva ta sećanja. Koliko u filmu ima fikcija, koliko ima tih vaših sećanja koja su isplivala nakon tih snimanja? Pa sad ne bih mogla da kažem procentualno, ali eto, krenulo je od nekih mojih ličnih osjećanja i sećanja, naravno. Ali onda tokom pisanja scenarija ja sam napravila taj jedan anonimni leksikon koji sam podelila preko interneta i ljudi su stvarno počeli da mi šalju svoja iskustva za vreme bombardovanja. I mislim da mi je to bila velika građa za scenario, jer svi su negde podelili čega se oni sećaju, i lepih i ne tako lepih stvari. I su vas dirnule neke priče koje ste tada pročitali? Jesu, naravno. I jedna stvar možda koju ponavljam sad više puta, to je neko je napisao da je to bilo prvi i poslednji put da je ušao u svaku kuću u komšiluku, što je meni bila neka, da kažem, vodilja i ta tema zajedništva u to vreme, koja mi je bila interesantna. Zašto ste izabrali da snimate starim VHS kamerama ovaj film? Mislim, mi znamo da na filmovi koje recimo možemo da vidimo na Netflixu snimali su novim kamerama pa se onda obrade pa izgleda kao da su starim. Zašto vi niste hteli da pribegnete za tu manipulaciju? Znači, nismo snimali VHS-a, moram da naglasim da je to HI8, to je posle... Izvini, molim te. Ništa, ali nešto si uvek mislila da je VHS u pitanju. U stvari je HI8 pošto je manja kamera i to je ono što je zapravo dosta pomoglo jer VHS je bio veći. Mi stari se sećamo VHS kaseta koje smo stavljali. Ovo je bilo pre mini DVD-a, posle VHS-a. Uh-huh. I razlog zašto sam se tome okrenula baš jeste zato što ne može ništa da nadomesti taj osjećaj kad vi gledate te snimke. Vi znate, mislim, vi kad vidite VHS konkretno, vi znate da je snimano VHS-om. Ili kad vidite HI8, vi podsvesno znate da je to to. Prosto jer smo videli te snimke, snimali smo se tad. Tako da bilo koji, da kažem, snimati 4K kamerom pa to posle sređivati, prosto nema razloga. Jer meni je išlo, u stvari, u korist to što je kamera mala, što je lako prenosiva, što nam nije bila potrebna velika tehnika i rasveta. Ja sam mogla da dam glumcima u bilo kom trenutku da oni nekad neke kadrove i snime. A taj osjećaj da je iz prve ruke, iz ugla protagoniste, mislim da ne može da se nadomesti. Zašto ste izabrali baš taj ugao, sad kad ste već pomenuli, taj lični dnevnik zapravo, to da se iz ruke snima sve? Ja se sećam filma Veštice iz Blaira, ali to je horor, mada i ovo jeste horor kad se setim, ali šta mi to zapravo vidimo kada na taj način nam prikažete priču, a ne bismo videli da ste klasično prišli ovoj temi? Pa vi se saživite, ja mislim, brže sa likovima, baš zbog toga, znači, eto, to u horror filmu se jako često koristila ta tehnika nađeni materijal i meni je bila interesantna da li ja mogu da iskoristim taj žanr nađeni materijal found footage u filmu o odrastanju. Da spojim te dve ideje u stvari kroz temu bombardovanja. Eto, to je negde krenulo kao neki izazov. A pošto sam gledala te svoje snimke godinama, uvek me je kopkalo zašto je meni to toliko filmično. I onda sam shvatila da stvarno izgleda u svakom čovjeku postoji ta instinktivna, podsvesna želja da ispriča priču, pa i kada je to kućni snimak, nekada je stvarno izgledao i režirano i montirano, iako to nije. I onda mi je to bila interesantna prosto kao koncept za film. Da li mogu da napravim ceo film koji izgleda tako? Možeš. I to ste pokazali da možete. I nekako zaista jeste, dosta je ličnije i lako se prebacimo u ta sećanja i kao da se nama desilo, mogli smo i mi tako da se snimano i to moglo da bude i naša priča. Nego da prekinem na kratko ovu temu, šta je jače, Drekavac ili Karavorum? Pa ne znam, to treba vi da mi kažete. Ajde da pogledamo insert pa ćemo se vratiti. Važi. A, čeka Mičko, šta to radite? Kakav bre Mičko, mi je drag. ali si mi ti nešto mio i drag. Ja, deco, dečuli, ali ćete vi da vam ja pošaljem drekavac, a? Da, šta je to drekavac? Ma, to ti je neka životinja. Jede sve živo. Uh-huh. Kako bre, ne znam šta je drekavac? Pa ne znam. A znaš ti šta je karaburma? A je li to neka anđama? Nije, da. Nije. Pa sigurno je drekavac jači od te tvoje karaburme. Pff.
I šta je jače, Drekovac ili Karaburma? Otkud ova priča? Ja kažem Drekovac, pošto sam iz tih krajeva. A moj deda nas je stalno plašio Drekovcima i ja sam želela to nekako proučim kroz film i prosto sam dala tu, da kažem, malu pričicu kroz ove likove. Ali i bilo je nekako naći način da bude malo i šaljivo, jel, kroz decu koje se snimaju i koje imaju različite ideje. Ajde što nas posjećate na bombardovanje. Posjećate nas i na priče koje smo imali negde na selu sa našim dedama kojih nemamo. Tako da ova priča je i tužna i vesela i, kao što rekoh, i horor. Zbog čega vi nas podsjećate na sve to? Zašto je važno da se sećamo tih 78 dana bombardovanja? Pa mislim da ne treba zaboraviti, naravno, i ja uvek kažem da svaka zemlja treba da zna svoju istoriju da bi imala i svoju budućnost, pa negde eto, to, u tome leži neki odgovor. Ali eto, zadesilo se baš da je ove godine 25 godina, mislim da mi nismo planirali da tako bude, ali tako se baš namestilo, ali prosto eto, to ne bi trebalo da se ponovi nigde nikome. Nažalost, dešava se i dan danas u svetu, a to je strašno i uvek deca najviše pate. Da, trudimo se da zaboravimo, ali ne smemo da zaboravimo i ovaj film je odlična pouka. Hvala vam što ste došli u Beogradsku hroniku i preporuka svima da pogledaju film. On je sada i u bioskopima. Tako je, još uvek smo u bioskopima. Hvala vam. Hvala. Za kraj emisije još jednom pogled na beogradske ulice. U ulici Kneza Miloša je beogradska ekipa. Miljo, kakva je situacija trenutno u Beogradu? Gde si? Ana, evo nas kod železničke stanice Prokop i dok smo se vozile videli smo malo, smanjuju se gužve na beogradskim ulicama, prolazi i popodnevni špic, svi su otišli svojim kućama sa poslova iz škola. Kao što možete videti, malo čas iza mene, nema gužve ka gradu, ista je situacija iz pravca Kneza Miloša. Kontaktirali smo još jednom saobraćajnu policiju, kažu da je malo pojačan intenzitet saobraćaja u bulevaru Kralja Aleksandra. Na Gazeli u smeru ka Nišu je takođe ista situacija, tako da eto, da znate, ukoliko se uputite ka gradu, znate gde je prohodnije, a možda je bolje i da se prošete jer je napolju jako prijatno vreme. Toliko od nas, Ana. Hvala ti, Miljo. I to je sve što vam je za danas pripremila ekipa Beogradske hronike. Sutra će biti 29 stepeni, pa onda ponovo zahlađenje. Vadite jakne, bit će vam potrebne. Sutra o 21 sat na našem prvom programu emitujemo ekskluzivni intervju sa Novakom Đokovićem. Emisija se zove Novak Đoković putem šampiona. Sledi oko, ostanite uz RTS.